Gde ste ljudi, dobrošli još jednu moju epizodu. Danas ćemo malo da se spredamo u Max Payne 1, Max Payne 2. I ovo je prva naša epizoda, ne računajući gameplay. I hajmo da započnemo ovu igricu. Pozdrav za one koji mi gledaju. Ove epizode će ih trati kao i što će trati sve 10 minuta. Mislim da je to solidno vreme. Sve što ne mogu da uradim ovo, uradit ću u drugoj epizodi. Pa ja bih htjela da snimam svaki dan po jednu epizodu, ali neću baš uvek, možda tako nešto radim, nastavim. Ja sam tu zapamtio, znači da ne čekamo ništa, ali moramo da sačekamo. Ali mi to možemo da pravimo tamo, što je super. Ja sam imao Max Payne 1, kako ću imati gameplay. Što je super, ali ne znam. Brzo dosadim, trebate da nalazite šta sve treba se radi, nema nikakve pismice, kao što se aučinu nalazimo. Nešto, ne znam nešto nikad ja to nalazim. Malo smo radili u gameplayu sve. Da ne znam. Ima ga se da malo da naglasim jer jer u prošlom gameplayu, znači kada sam bio promukao, ništa se nisam čuo. Dobro, nema veze. Ja mislim da ću sada to popraviti, mislim da se sad čujem dobro. Ali naravno, to je samo dok ne kupim ovo slušalice ili mikrofon. Ali to ću raditi isto brzo. Ne znam koliko, ali ću raditi. Ajmo da učitam. Idemo. Ja napravim neku igricu, ne mogu da igram dok pričam. To mi stvarno ne mogu da igram kao što je PES. Ja tu igricu, PES kad igram, ja tu igricu, kada nešto pričam, znači ja primim 5 komada dok izgovorim rečenicu. Znači ja to ne mogu da uradim. Ali dobro, sada ovakve igrice mogu da pričam i da igram, evo kao što vidite. Čitam. Ove igrice neću da puštam zvuk jer mislim da je glupo, ali smanjimo. Sada se čuje ovaj metak. Inače možda snimim neki PES, nešto tako, neko zezanje. Okej, ne znam šta kaže, ali nije bitno. Oj, dobro, slušamo, dam sve to. Trebam sad nikom drugim malo policajac. Nije policajac. Mislim, u Max Payne 2 smo mi policajac, radimo za policiju. Ti ću mi kažeš, a? Sad ti da mi kaže da stavim za ovim. Okej, idemo sada nama. Sad ću to čuti nama. I neka ne vidi nas, nego ovih da su naši. Ovo mi ćemo da ih jedujemo. Tako se jedno. Isto žensko, neko muško, neko pederko. Mislim, barem mi se tako čini. Ok.
O, bacim stoličicu. Sad ćemo da vidimo kako ono baci stoličicu. Kako se mi sada postavio po tajniš? Znači... Dva, šta je? Mislim ti nekoga zapravo znam da ima. Neko mislim ne vjera, sam što radi kod nekog. Ništa ne toga, baš ih briga. Baš ih briga. Kako se da bude briga kada se nabljeno. Ćemo ovako da postavimo, krenemo ovako nešto sa barem s ovim puškom. Fiu, koji napad. Mislim sam tu neku policiju, niste čuli. Mene bolje stavi pistol. Ništa. Možete se gledati. Ne znam ništa. Znam da ima neka tableta. No ovdje isto će biti zanačeno. Protorimo ovo. Neka tražim mi sad ukupimo, ali ne mi nego ovi čovjek. Mislim mi, ali ovi. Ne znam da radim. Idemo mi gore. Da ljudi, najmite se epizodom o Head Sporta, futbol malo, baš se zazimo. Da se sejvamo ovdje. Da ne vidim mislim svašta. Sad ćemo da pucimo na ovaj plan, sad će policija u svoje ruke. Pomogne, mi ćemo listići ovo. Idemo na drugi. Ja. Koga misle? Ljudi, ne znam da li gasim sada da to bude to. Čitamo. Ajmo da različimo. Ajmo mi bolje ovdje sad stanemo, sejvamo. Quit i vidimo se u sljedeći epizod. To je bilo to za danas. Evo snimamo se blizu 10 minuta, nije bilo 10. Mislim da je ova epizoda promakla super. To je bilo za epizod, vidimo se u sljedeći epizod. Ćao!